Lightning. Ako hoćeš ti mene mute-uj, pa onda hoćeš da uviš neki ljudi. Pa gledaj, kod mene nema uvod. U principu uvod je dobrodošli ljudi u novi stream i krenuli smo Minecraft. I evo, pada noć i evo ga već zombi tu. I jebi ga. Znači krenuli. Da, krenu. E čak, da li ja trebam kliknuti nešto? Vamo. Ne trebam ništa. Dobro je. Da, krenuli smo, ja mogu li baciti story. Aj ti baci story, a ja ću... Sad valjda me neće ubiti zombi dok bacam story. To je to, i zapamti da za jedno... Ej, ajmo te vidjeti. I evo ljudi, krenuo Minecraft stream. Posle malo duže vremena jebi ga, Ternos ne radi, faka Ternos. Pa ono, banite, evo. Sad će biti malo klanja, već noć i gledaju tu neki zombi i aj banite na linku bio. I samo da se zahvalimo, Lil Dark... A, zombi. Biće me, brate. Znači, Lil Dark X3, hvala ti puno na pomoći, evo, brate, uspjeli smo. 15-1 da restartujem. Ubijam zombija s rukom. Yeah, ubijao sam zombija s rukom. Pročito sam. Dolazim. Da li sam zapamtio komande? Pa, bit će teško, ćeš mi pomoći za komande, potrk. Čekaj, daj. A umri! Skeleton! Fuck! Napravio sam... Ne! Jel, telefon zvoni, jel, majko! Ne, turn. Vidi ga što stoji. Turn. Čekaj, pa ne možemo još cepati drva, znači... Cepo bi ja drva da mi nije zombi ispod... Hello? Koliko si uspeo? Pa mislim izudarao ispog arealu puno puta. E sad vidi, problem je što je ovdje dole skeleton, ono ako izađe mi smo mrtvi bukvalno. A dobro, ali pazi, i da smo mrtvi šta imali su? Pa ništa, samo što će nas spawnat negdje drugde. Ja mislim da će spawnat i ovdje, ja mislim da je uvijek ono spawn point 1. Aj jebene slušalice, pa ne znam. Ja mislim da je spawn point 1. Da, ja isto mislim, malo bolje. A da, misli, tako je na Ternosu, ne znam da li je ovdje. Ja, verovatno je. A, ne mogu bukvalno, ove slušalice. Brate, ja sam se... Točno mi žijel. Server pro, free game hosting, upgrade to repair. To je to, brate, edovi. Znači, edovi in-game, znači ja ovo prvi put vidim na nekom serveru. Al' dobro, radi, neću da se žalim, ajde, dobar je. Jaoj, ajde neka sine već to sunce, da krenemo. E, znaš ti kad će sin od sunce? Možemo umret mi 30 puta do sad, do tada. Onda bolje da umrem, brat. Imam jedno i po srce. Čekaj. Nemamo drva da iskopam. Da kopaš? Da iskopam, da ne mogu da razmišljam uopšte. Nisam ni gledao šta misliš o fucking... Nije valjda neki onaj hard mod, nemoj jebote. Nije, mod je ovaj kako se zove, easy. Odlično, taj mod. Samo što je easy mod, ono zapravo nije easy. Jebi ga. O, mene ovaj napisao kaže umri. Najbolje, to je najbolja opcija trenutno. I ja. Opala. Evo, ja sam napravio zimu. Nemo ništa.
mogu mi ništa, gradim zid ko Trump. A, fuck. Dobro. Podrijek je, ti si već u Stone Age. Ti napredo. Jebi ga, moram malo da iskopam. Stona, fuck. Ja si, o, ti to napravio čest. Ovaj, ne, ti napravio ovaj, te, za kraftovanje, crafting table. Da. Mislim, otprilike vidiš nickname ono malo, e sad, vreme je da... AAAA! Jesi živ? Jesam, promašio strelu ovaj cigan. Dobre. Ovdje je sad... AAAA! Idemo. Kurd Russia! Ubio sam ga. Dobro. A u, vamo ih je dva. Vamo je treći, vamo je četvrti. Creeper je eksplodirao. Pa Creeper iza tebe bio. Idu kurac. Pao sam u rupu. Što je? Koliko traje noć? Veoma dugo. Ne mogu da napravim sekiru, malo cepam drva da traje noć. Šta je bi da napravim? Mogu bi da napraviš, ja ću samo povećam taj kus. I to je to. Evo ga, sviće, zora, dobro je. E, pade dole sekira. Jel prvo bi trebalo da gradimo neku kuću, hoćeš da gradimo kuću ili hoćeš da se ukopavamo negdje? A napravit ćemo kao, ne znam, par blokova bukvalno. Znaš šta sam kontao, znači imamo par blokova kao neki zid i u visinu i eto, čisto imamo neku površinu, pa kući ćemo kasnije. Okej, da tražim negdje tu sekiru ovdje? Bacio sam bukvalno tu odmah na početku dole. To je bila sekira. Vjerojatno imaš u inventoriju, pogledaj. Oh yeah, gore mobovi. Krajnje hrane, moram da ubijem nešto. Moram da ubijem nešto dobro. Nemoj mene. Imalo ovdje koji zombi, brata, makar da uzem onaj rutan flash. Čekaj, ja sam uzmano... Nema ništa. Ima ova kornjača, ne znam ovu kornjača da je meso uopšte. Ja ne znam da je kornjača da je meso. Skeleton uvodi ono. Tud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 
sad imam dovoljno za sekiru. Bravo, legend. Bravo, legend. Ok. Ho! Još skeleton ovdje. Moguće da ih ima toliko i po dan. Vjerojatno su neke pećini, sad kad udarimo ovu ribu buđevu.
Ovako da ubijem ribu pod vodom, fuck. Ne mogu. Jel ima tu neki životinje, jesi naišao možda na neke ovce, svinje i to? Pa ništa, samo ono, ima ribe jedino, da udaraš pod vodom ono smače, pa kad je udariš, kad je ne udariš. Tako dođe. I ti? Yes. Dobro. Polako je, evo te, pa vidiš da nemamo ništa. Tek smo ušli, brate. Aha, mislim da sam skontao odakle dolazi onaj zvuk. Skeletonao, ja! Bežim. Šta? Moguće da ima kripera i tih čudovišta na suncu? Pa kripera, da, može da bude na suncu, a ostala čudovišta moraju se sakriti. Da, izgledat ćemo morat malo da idemo dalje. Ali bukvalno sam tu. Da, ali realno mi fali jedan cobblestone. Evo ga. Ne, on. Ne mogu da verujem. Sad im mogu da uđem malo preko telefona na stream da im mogu da čitam komentare. Brati, što ne uključiš, da možda ih vidiš ovako, ne? A ne znam, mislim da će ne smarati to. Ako se treba, ja ću ti kazati posle kako. Ma da korist ne znati, tako da. Dobro, ajde im šta sve. Ali ima nešto pametno. To je to, živ sam! Može svinja je tu ubije, pa ne može, ne može, mislim da bi te možda ubila već, inače kad je ubiješ dođi vamo gdje smo krenuli. Može, vraćam se, pojeo sam hrane, preživio sam i to je to. Evo ne odcepamo Minecraft. Porky. A kontan da je fake profil ovaj. A piše mi profesor 459, inače ako ne znaš ko je to, to je... Gospodin Lalić? Jeste, baš taj. Šta ti piše Lalić? Uglavnom mislim kontan je fake profil, a sve ono kaže, sve sam o tome rekao ko su i šta su oni, Galaktička federacija ne postoji. Ovo sam skenirao, iskucao podatke, iznad uz dodao neke bijele površine, ispravio greške i obliku flika. Te ću danas dodati, ne znam zašto je to napisao na mom streamu, ali dobro. Da, to je baš. Vjerovatno ne može neko citirao samo profesor. Moguće. Mislim, konta da je neki fake profil, Lalić je. A nije. Mislim, možda i jeste, otkud ću ga znati. Sve o svemu veliki pozdrav za profesor. A gdje je pozdrav, trebam s njim DM na sud, ono. Pa gdje s njim razriješiti, slud? Mogli bi da napravimo neki omaž za profesora Minecraft, šta misliš? Kakav omaž? Pa, na primjer, ja ne znam sad puno o njemu, ali znam kada je pričao da mu je vanzemaljac izlazio iz pupka. To da.
E, recimo da napravimo neku građevinu koja bi možda mogla da podsjeća na tog mancemajca koji izlazi iz pupka. To je bilo da, baš jako teško. Da, što? To samo napravimo nešto uvisno. Dobro, kontent je zapravo ne bilo toliko teško, ali sad... Sad mislim da bi trebali malo da idemo dalje. Ajde, samo ček da pokupim ove... Ajde, pokupi, pokupi to, pa da idemo tamo gdje ćemo da makrimo prvo kuću. RL, Mekanović, RL. Okej, idemo. Pazi, znači, ako ideš sada desno, pa pravo, na tom delu se nalazi ovo svinje, tako da možda ne bilo loše da idemo tamo, tamo bar imaš na delu. Pa ajde, idemo. Ide vidim, pati, te sam što ti verovatno trčiš, a ja nisam potpuno trčanje na sam. Tu se, tu se, tu se, top, tiči, top, tiči. Dobro, ovdje ima svinja, fuck, izgubio se srce. Evo i krave je, evo. Odlično. Odlično. Na furešte sve po jedno, ono. Jedna krava, jedna svinja, daj 5, 6, 7, ne znam. Dobro, brate, ako ukrstimo kravu i svinju, dobit će... E, e, vamo već ima životinja. Če, auuu. Ajmo na to ostavimo. E, čekaj. Ovo nam treba. Uzimo, brate, cijelo ostavimo. Čekaj, moram pobijem, jebi ga. Da praviš krevete, može. Yes. Okej. Ja ove neću, ne bih da diram krave i to još, mislim da je potrebno, bolje da ih čuvamo. Na najnovijoj igramo. Jebi ga, ne znam koja je najnovija, brate, ali... Dobro, tri... Evo mi je dalo... Nije mi dalo tri greja, zašto? Dajem još jedna... Još jedna ovdje. Onda sad se ove, evo te. Fuck. Alo? Ne mogu sad da gledam Žiža jeboga ti, pa vidiš da igram. Ajde, nema me sad tu, vidiš da igram, ajde. Ajde, evo to je realno. A, pišu, materin. Sad se sjebo opet slušalice, ne mogu da verujem. Moram provlačim kabel kroz duks nekako da bi se ovo namjestio da bi čuo na dve slušalice. Normalno. E, imaš ovdje, propustio si, nisi pokupio, evo, tu sam ja. Što? Ne, ovo je bilo, ovo je bio peder, ovo je bilo pero, ja sam mislio da je to ovo ovce. Trebam je od ove sive ovce, da sad ne bi bio još tri, ako ima siva. Koliko vidim, nema sivih. Nema sivih. Crna ovca, nemoj, jer imali crnih ovaca u Minecraft? Fuck, pada noć, tako da ubijem bilo koju ovcu, ajde, davaj, davaj. Ajde, ajde, ubijem bilo koju ovcu. Čekaj, gde su ovce sad nestale, E, ali ako napraviš krevet na otvorenom, je li to može? Da, može, samo da nema mobova. Jao, brzo, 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 ajde, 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 ajde. Ste retardirani ljudi, šta me zovete više? Ugasi to, čovječ! E, nema, ugasio sam to, on pušite sada nešto. Tako je, bre! Family friendly stream. Da je baš ti family friendly, ja opusim 300 puta u toku streama, jao, te više. Ja sam prestao da budem family friendly na Fall Guys. Tu sam jako počeo da se ne znam. E, idemo vamo gore, ček, nadam se da imam, ne znam koliko imam. Čujem neko krkotanje, tako da tu su.
Poško. Ja imam 5 white fulla, jel ovo realno? Oooo! Jel tu? Ja, čujem ga, čujem ga, čujem iza ga. Iza tebe. Vidim dva. Ajmo na ovo ostrovo preko. A da, ali realno da nisam stigao da ubijem oce mrtve. Pa idu. Pa ja nisam to znao. Vole njih. Oni u sve idu. Vidješ, ti ne gledaš, šta ne gledaš? Ja opet pravim... Izvinim se zapravo vidim gde si ti. Si ono tamo ti kod... Isi ti tamo kod onih prasića? Možda. A zašto mi ne da? Ajde. Evo. Nega sam opao. Ne. Brate, zaglavio sam se. Brate, zaglavio, ništa ne. Gotovo. Ne. Dobro, lagano. Not good. O, kupu, šta? Vali zombi! Pršo kurac. Sekirujem. Dobro. Ne mogu ovog malog govnara ubiti. A crkni! Pičku materija. Ubiće me! Zašto nismo napravili kuću? Oj, creeper dolazi! Vidim te. Ja stižem do tebe, a mene prati pao. Napravio mač, ja ga ganjam sekirom. Jebo! Creeper! Jedi, ajde, jebote, jedi! Propadam, ali ne drogiram se. Šta sad? Nemam pojma, gradi nešto, zidine neke, barikadiraj se, kineski zid, kako znamo ime. Mi na onom ostrovu gde su životinje? Da. Šta je ovde, baš ovde sad? Čekaj, razmišljam, gledam okolo, da li ima možda neka ovca još. Ma kakva? Ako ima, idem u Mission Impossible, ono, bukvalno. Ne, ovo je log. Daske? Jo. To je to. Experience s vama. Čekaj, op! Quire Harbor. Ček, šta? Iron? Sve to dobio iron od zombija. Bogati zombi. A u 3 creepera preko puta. Ja se samo baca. Ništa mnogo brzo mi je pala koć. Pa ne znam, mislim, šta znam. Zašto i kako, ali... Creeper dolazi ka nama, kako? Kako si nas pazio sa te razdaljine, ne mogu da verujem. Dobro, nijedan spazio zapravo, ali... Ja sam spazio njega. Kamen ti bite!
Da. Ovo je... anti-leviatan pati. Ono, pobio se... Paule Bihali, sad bi rekao još nešto malo nacističko, ali iću. Dosta. Ima jedan nadimak koji su mu dali koji je malo nacistički. Jedino zajebanije zezati na streamu Nixu je zezati Bihali. A nije, ja mislim da njemu samo kada mu... iskučiš onda, ono. E, vjerovatno pošaljimo ljudi. A dobro, moguće. Ajde, svani, Zoro, svani, brat. Jao, čekaj, tu dolazi novi zombi. Da, dolazi zombi. E, ne zredaš. Naura, ja ću gubit. Ja pokušam da napravim kao fake, bukvalno od peska. Samo da nisu mogli, da stavljam tu krevet i za sljedeći put samo možemo da prespavamo i trenujemo. Fake house, fake taxi. Bukvalno, nadal nije baš kao fake taxi. Ne! Ne! Daj! Ah! Pobijem ti. Crkni bre! Umro je, jej, rutan flash. Pa, gledaj, kao gubiš hranu od njega, ali zapravo možda se nahraniš, ali ne dobiješ srce nazad, tako da, jes loš, nije loš. E, sad će opet dan. Ajde, neka svane, da navatamo ovce, da napravimo te krava, brate, ušla u kuću. Krava ušla u kuću. Ali evo, ideš, ne? Nije kuća od zemlja, mislim da je gora. Neeee! Šta bi? Ne može krov da se zalepi, pesak pada. E, ček, sad ću ja da nacepam drva. E, vidi Endermana. S njim se baš ne bi još kačili. Šta? Tri Endermana? Molim. Gledi na... sad kako ti je? Tamo ko onim kravama gledi, vidiš dva endermena i sad bio još jedan levo. A evi ga, ne znam, nije da objašnjam. Mislim da znamo šta ćeš. Tiče, sviće, dobro je da sviće. Pravi, brate, kuću, peska. Ne. Jesi ovako ti napravio? Ah, fuck. Gde si? Mislim da će mi juri enderman. Fuck. Ne. Joj, ne. Ne. Dolazi drugi. Joj, jebu mater. Ne. Vratilo me na spawn point. Fuck. A daj, zašto se ga pogleda u oči? Sad valja me neće, ne znam kako funkcioniše Enderman, da li će me napasti opet sada. Joj ne, tu je, vrati tu je. Idem ti ponovim preko puta na drugo ostrovo da cepam drva bolimo. Šta sam gotov, nisam gotov. Fuck my life. Da, čujem te kako se teleportuješ. Ne! Dobro, ajde, Tanje, Enderman, idite u kurac, ne još jedan, hahaha. Ne! Bukvalno moram ovako u zemlju da gledam, ček, kliknut ću F5.
Leo, u principu ne smiješ samo da gledaš ka njemu. Jebote. Čujem! Joj, mislim, evo ga! Fuck my life, ono, bukvalno. Ne znam gdje se nalazi ona kućica što smo... E, vidim zapravo. Tu su endermen. Vidite, stani, znači nemoj ići prema kući. Le, idem... Samo tu izađi iz vode i stani. Ići ću prema kući, samo ću gledati u... Samo gledam put. Ajde. Znači, ako ga ne pogledaš, neće ti ništa, sigurno. Da. Slabo je ovo nemke, nije mene da začinim. A jebi ga, nije ovo Ternos, Dejane, razumiješ? Ovo je sever nešto, baksuza, ne znam. A ovo sad me rust, ovo drug. Kaže, pogledaj si ga u oči zato što je lepši od tebe. Mislim! A, ne. Nisam te pogledao. Šta ti hoćeš sada? Zašto me svinja gleda? Sad će opet roustovati. Kaži mi samo, jesi refrešao? Da. Ej, ne vidim endermena više. Ajde. Beži, kravo! Jo, kenjala. Nemoj da poubijaš baš sve. Čisto da ostane ono malo, da možemo da pravimo farmu kasnije. Samo kažu ti bolje idemo odavde, ne znam, ovo mi jedno mjesto kako se neće. Nije ukleto, nego sam ja napravio sranje, ono. Što sam pogledao endermena. Mislim, možemo da pogledamo još dalje mjesto, ali mislim da je bolje se ovdje malo situiramo. E, da, prvo ću ja da, samo da isprečemo ovaj, idem da ubijem još jednu ovcu, znači krevet pod hitno. Pod hitno. Sad ovdje samo krave vidim, pa gdje su ovce? Mora makar neka biti. Dobro, ovdje je svinja. Ali mislim da ovce sad neće naći kad sam ubio one. Da, ali kako sam tako baksuzan, znači falo mi je jedno samo, jedno. Idem vam okolo. Znači, mi da pravimo, vrati, neku kuću stić.
će nova noć. Neće, pa znači... tek će sad pao dan. Pao dan, bravo, svanuo. Podrik, daj vratu ugasi tu Minecraft muziku, šta ti, šta imaš problem s Minecraft muzikom, realno najbolja muzika. Kad čujem... Sanja Ilić i Balkanika, ali možda čak i bolje. Evo, bitno je da ima koliko, 1, 2, 3, 4 krave, ali da nema ovce. Čekaj, šta vama ima? Ovdje ima svinje. Da nabavi malo kamena. Pa ja mislim da ćeš morat sam pravit rudnik. Ovdje je pustinja. Čekaj, da li je ovo ovca? Ne, ona, daj, ovo je konj. Ej, bre! A ne mogu, ovo je realno. Kaže mi jedan gospodin za ljudi da možemo da nađemo neke potopljene brodove i da tamo možemo da lutamo. Da, to je istina, ali ona... To je delfin, jel? Mislim da ne trebamo to još raditi. Šta, nije te valjda delfin? Delfin ubijaju? Me, ona meduza, ona govnjiva. Dobro je, jebote, dobro je. Kakva meduza sad? Pa ono u vodi nije meduza, nego ono. Pipcima. A, da, znam na šta miš, pa hobotnice ne udara. Hobotnice to. One ne udaraju. A da, ali ovo je realno, znači ne mogu ništa da nađem, ne mogu da nađem jedno. Posle dva dana stigao sam u Stone Age. Samo mi treba jedan fucking wool, ono. Ne, ovo nije fair. Jedna ovca, please, stvori se od nekud. Ajde. Ovca. Ne mogu. Smori se. Ne, čita malo komentare, Valek će počeo da snima Candy Crush, da, video sam. Podri... Seri, stvarno? Mi snimio je, da li je to Candy Crush bio, neka igrica je bila uglavnom, znam da je, znači, ali bukvalno, tako je izbacio bio da je, onako kao kada ti pređeš neki level i pošalješ to da neko vidi. Znači, on je tako izbacio, znači, tipa, naslov je bio, I just beat level, nevim pojma, 3350, can you beat it? I bukvalno gameplay igrice, ono sve s reklamama, full, znači ne mogu ti opisati koliko očima. Legenda, ti ćeš vidjeti na kraju ćete vas dvoje sa streamati. Ma gdje će ovo streamovati? Streamovat ćete zajedno kantere, znači i mi ćete visiti. Znači to će biti veliko pomirenje. Baš će opet noć, ne mogu da verujem. Pa to ti kažem. Ja sam našao... Uglja, dobro, to će nam definitivno trebat. Tako da tu malo kopam, ali vrati, nisam napravili... Fuck! Fuck my life, bukvalno mi se učinilo od peska jebenog da je ovca, ne mogu da verujem. Paš u depresiju. Stani! Ne mrdaj, please! Okreni se tačno nazad. Da. Da. E, ajde idemo na... gdje ćemo? Ovdje. I da se zagradimo, brat. I možemo da kopamo preko noći. Ja mislim da je to sasvim... Dobro. ...validna opcija da bi preživjeli jednu noć, kako treba. Ajde, samo zagradi ovo sa nečim. Sad ću da probam, trebalo bi imati zemlje. E, ček. Stani, moram iskupljati još jedne drva. Na brzaka. Torč, šta? Da, ali prvo mi treba... Trebaju ti stikovi. A to ću ja sad ti dan samo da drvo iskopam. Imam stikove. Znači gledaj, bukvalno stikovi i ugalj, to je to. Stik i ugalj, da, napravio. E sad možeš da gradit ovo. Okej, daj mi samo jedan sekund. Ovako. Jedan torč tu, jedan torč tu.
zagreje do kraja i to je to. To je to pravo. Opala, preživet ćemo ovo bre, idemo, evo vidi se. Sad možemo i da udarimo. Možemo da udarimo, znači. Meni je jedan ovaj pijuk, jer se to kaže pijuk, jel tako? Pa da. Napravite vrata, nismo mi stigli daleko, smo mi još od vrata, doktore, mi se samo, zagrađujemo pećine. Pa vrata, pa će mi doći zombi na vrata, pa jeste. Pa da, nemoj da mi dođe zombi na vrata, ko... Ima ovdje dosta uglja. Stvarno ima dosta, znači... Opa, još... A još jedan je bio. Dobro, sad, gdje mi oni, fuck, ostavi se negdje, dobro, šta se dajde. To je ta, to je ta. E, napravi ga. Sad nema šanse nađe posle gdje je ulaz. A, skontat ću valjda, ajde. Skontat ću. A, dobro, ovo ovdje negdje. Šta će ti vrata? Ček, kako 5 hvala stona? Znači, samo, ja sam zaboravio da kažem, znači, kolega Podrik također streamuje, neki znate ko je, vjerovatno većina zna ko je, imate link ovdje pinovanje u chatu, pa te malo i po njega, vidite kako izgleda njegovog Google-a, bacite neki like, pogledajte. Najdje ima koliko lajkov, jedan sad, 18, to je to. A i samo klipovi prođu koliko toliko ok, ovo ostalo. A dobro, ajde, realno lajbajem u 12 sati, ko će to da gleda. Pa brate, ja kad vidim, pošto često samo gledam glavno, hoću pa brate ti se. Ovaj, ovi brate već streameri, pa ti ja to vidim tu 3 stream, 2, 3. A dobro, znaš kako, oni su navikli svoju publiku da tad streamuju, a ja streamujem tipa oko 6-7-8. Pa da, to je mislim. Ovo je prvi put da sam upalio stream u 11. Pa, da budemo precizni, skoro pola, više od pola 12. Pa da, pola 12. U stvari ja sam u 15 u 12 upalio. E, crko, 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 crko. Aj, sad da iskraštujemo. Ovo. Tik, stik. Yes. Opala, imamo Aleksandar 35. Kaže pozdrav legendo, pozdrav za tebe. Chat aktivan, ono, dođe jedna poruka u 3 minute. Tebi live-ovi prođu bolje neko od mene, ono. A dobro, ti praviš više live-ova neg ja. Pa ja sam i live-ova. Nikola Žiža kaže što mi ignoraš, pa je zato što svašta piše što ti ignoram, ajde. Znaš sam zašto ti ignoram. Ne, odgovorim nekako, odgovorim. Vidjer, evo ja odgovorim, ne mogu sad svima, ali kad je single player nešto, ono stvarno. A dopisujem se ja ovako s njim, nego me sad sprda tu. Nikolice, Nikolice, bez obraznice. Ne, ovo zvuči loše. Da, poprilično. Jel ja to čujem da si to nešto nalaziš dobro? Pa ugalj nije baš dobar, ali ono šta znam. Pa dobro, ili loš. Stigo, druže. Gle, ja kad rudarim, ja ga rudarim. I ovo nije zvučalo baš dobro. Hej, jebi ga. Fun channel, dobrodošao. Ti
šta ja mulja, već stek skoro. Igramo, brate, veoma opušteno i oslobođeno. Alo? Daj, baci neki pozdrav. Pozdrav za Denkulu Dejana. Aj. Eto, i za Nikolu Žižu. Aj, užio. Ajde. Jevi ga, šta ću? Ajde, nisam te opet odbijam poziv. Jeste, jeste, fan channel, od sutra Cyberpunk. Dok nam ne dosad. Imaš li ti neke očekivanje tog Cyberpunka? Pa ne znam, mislim, gledaj, nisam nikad ni ispratio ono baš stvar, samo sam čuo da se pravi jako dugo, tako da ako imam očekivanje, očekivanja su da bude ono dobar. Mislim, gledaj, iz trailera mi izgledalo okej, sad ne znam, možda ja skinem, kupim, šta već. Ne znam da li me se skine ovako. Vjerovatno ćeš imati ako sam ja. Pošto kako znam, nema protekciju. Okej, našao sam pećinu. Idem, stižem. Čekaj. Mogu ja napravim još turčeva zbog toga. Mogu ja, imam ja. I da napravim koji pikex još. Imam 6 turčeva. Čekaj ovdje, ovako. Šta je ovaj drvić. Dobro. Drvo. Ja očujem neko sanje. Već sam vidio creepera tu, tako da ono. Ja ću napravim stack. Znači, prvo možemo naći tog knipera. I... Ne plaši, uplaši me, čovječe. E, ovdje ima... Mislim da je ovo iron. Jel iron kad je... Da, ima iron, a. Vidio sam iron. Samo što sam prvo potrčao vamo. Da, ima netherite, je izašla nova. Da, to je sad najjača ruda. Znate, šta ti misliš, kako će izgledati Minecraft za 10 godina? Avo, ne znam, zamišljam ga onako... Mislim, ne znam kako bi ga zamišljam za 10 godina kad znam sad već kakva može da izgleda ono kad uključi shaders i sve ostalo čuda. Možda ima 78.000 ruda, na primjer. Može, realno. Tu sam ja, već stigao sam. Gdje? Prošao pored tebi, evo me sad ovdje. Vidiš mi nik. Sad pazi. Hoću ovdje dole da stavim torča, ne mogu. Ajde, provam ovako. Znači, stavim. Uf, sad kontem kad padnem ovdje dole, nešto će me jebati. Hva. Dobro, ništa za sad. Teraj dalje. Samo... Teraj dalje. Ovako mi bolje možda. Op. Ulazi bakar u 1.17 verziji. Da, da, to... I sad sam te vam kažem bezobrazan, uđa like sticks, ali neće. E, dva zombija su ovdje. To ću ja da rešim. Taj link,
server Dark.pro i tamo malo izgoogla i nađi neki plan kako se to radi, to ti je tamo. Ja čujem nešto, ali... Vjerojatno čuješ mene kako koljem zombije. Pa, u prilike. I to me plaši. A ovo, vrate, kako je ovo pećina, ja ću izgubiti ovdje. Ja sam našao svašta, hoću da istražim prvo. Malo da zađem u pećinu pa će onda dobro, nema više dalje, tako da... Evo irona, evo uglja. Aha, ej, pa mi smo zapravo tu. Samo smo stigli ovaj, sa različitih strana. Ali, poklapa nam se put. Nice. Evo ga, još uglja. Idemo, experience. Pa mislim, pomaže ti kad enchantuješ stvari, zato što onda možeš imati baš jake stvari. Sad, ali za to treba te prvo da dođeš do 30. levela, što nije baš lako. A mislim, znaš kako, kad ideš ono napoje i zapravo se boriš sa čudovištima, nije toliko teško dostići. Pa da. Ali vidiš, za to treba ono, da imaš armor hrane i sve ostalo. Jasno. Ja čujem isto ovdje već čudovište. Ću se nakupiti ovog uglja, brate, znači ne znam šta ću više s njim. Znači ovdje tipa negdje lijevo su sigurno. Oh, fuck, creeper je ovdje. Hello? Jebote, ja sam propo negde, znači neće me izvaditi odavde ni duna ni sala. Dobro, sad creeper je samo eksplodirao, ali nije dilo ni jedan damage. Ne znam, tamo si izgleda odaljao nekako. Kakva lava jači bre od lave. Oh, iron! Tony! Tony! Ja. To mi kaži bre. Da se malo ne usere da nađem neke golde. E pa jebi ga, to trebamo malo da zalazimo u dubine ove pećine. Mislim, ja sad čujem gdje su monsteri i vjerojatno bi trebao tamo da izađem i malo još da tu ono, idem da bi došao do... Otprilike. Improvizovat ću. E sad... Da, čujem zombije. Oh shit. Ah, fuck my life. Si živ? Da, trenutno jesam. Dijamanti, dijamanti. Opa. Pa sad ne znam kako će doći do njih, fuck. Jel,
kampu inventariju, nijem. Pa, fuck, fuck. Vrisak za napad, da! Shit, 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 shit. Ja, izborio sam se. Dobro, sad bi mogao napraviti jedan crafting table. Evo ga slepi miš, evo je neka voda. Pa ti si ovdje, postavljaju si ove... Postavljaju si toče. Pa jesam, mislim, mogu se vratiti, samo moram malo ono spontati zato što ipak smo baš duboko otišli. Samo prvo hoću da iskopam rude. Da li ja, ali ja nijem dovoljno drveta da... Možda i pa imam jebat. Al ne, nije to. Šta je ovo? WTF, WTF, WTF! Ne! Čujem ga da mi je odmah tu, a ne vidim ga. Ajde malo opet da čitam chat, pita Vortex, Brotex, čime se baviš? Bavim se spajanjem žica, ono. Ono ne spajanjem žica, bandažiram, to ti je, vrtiš žice, vrtiš traku oko žica, bukvalno, i to ti to. Oh yeah, 25 lajkova može. A gledaj, ovaj Minecraft može prođe dobro, samo da ga u pravo vrijeme streamujem. To ne pozoveš profu, Alic, on je pravi čovjek za ovu igricu, plus je iskusan gamera, jeste. Pazi, dobro ti čovjek kaže. Niti je jedno, niti je drugo. Dobro, čovjek za ovu igricu, ne znam, možda, kontakt kad bi on ovo streamao, može biti zanimljivo, možda, možda, ne znam. Zamišlja njegov stream onako kako govori, da je sve satanističko i ne znam. Ti izašao? Nisam, već nisam napravio sam. Kraftujem sve što mi treba. Da. Ne znam zašto mi na ovom serveru zabode na kraku kada... I hoće izbaciti onu reklamu na sekund. Da, moguće. Uvijek se od Bordena, što je Bordena? Ne znam nija što je Bordena. Jo Isuse! Šta? Hvala puno. Neko mi se subscribe-o pa mi skočila muzika. Usro sam se, brate. To je to. Hvala puno za subscribe. On kad se usereš suba. Bukvalno. Wow! Da. Gdje si ti otišao? E, čekaj, idem napravim mač.
Da, malo sam dalje otišao. Malo. Malo si rudar u duši. Jebi ga, znaš kako, to je jednostavno to nešto što ja radim u Minecraft, odem i rudarim 25 sati. Uživancija. Vidite se, samo pola glave. A jebi ga, šta ću, nemo kad sad ne čitam komentare, ne vidi se glava, mora ovako da se ispravim skroz da bi se vidio. Kaže, kod podviga facecam kao da mu je dan. Jel ti imaš dobro osvjetljenje? Pa, imam samo jednu ovu sjelicu i to je to. Sad ne znam koliko to dobro osvjetljenje, ali... E sad šta sam ono sve prošao dobro tu. Gde je našao sam golde? E, pa našao sam ja golde. Pa tu si, idi bre, evo me. Ajde, šta ćeš da kopaš ono crveno? Aj ti idi tamo, ja ću ovo crveno vama. Ajde. Da, ubija, ne smiješ da uđeš, to moraš da stavljaš cobblestone. Biće ljudi, biće, imam. Biće, brate, epizoda, nemoj da se sekiraš, još ako bude sve u redu, možda krenemo i na vreme, kurac, onda će biti još bolje. Ali samo nije bilo da nas, ovaj put samo, znači... Pa, gle, i da se ja zapravo došao kad sam mislio ću doći... Da, nije bilo da nas, nije bilo samo to. Znači, jednostavno, ne bi mogli. Da, jedno, jao, ja što sam zajedno. Zapravo, pa da, mogu. Ideš. Šta je, opet subscribe. Idemo! Boga mi nije subscribe, nego Rajo, 3 evra donacija. O, donacija. Rajo, ljubim te, u čelo živi, bio 100 godina, osto. Znači, i sve najbolje. Hvala ti puno. Sutra dođi na Cyberpunka, hvala ti, vadiš me iz bule, financijskom sa minusom od Cyberpunka. Nadam se da će da se isplati. Koliko Cyberpunk košta uopće, 60 evra? Da, pišu opciju. A da. Pišu preko onoga game, ono kako se zove. Realno, zaboravio sam, ovdje kažem poslije, samo neko sve. Instant gaming, tako nešto. A, da. Onda košta 45 dolara, ne evra nego to. Što je kao nešto. Ja sam kupio ove golde, brate, i goldine. Brate, ja sam takav kralj da ja bacam golde u lavu, samo da znaš. Au. Ali, ne mogu da skontam kako da ih pokupim kad oni meni sam padne. Moraš biti jako blizu njih. Evo, sad sam skroz, ne mogu da ih bliži. E, možda ti je pun inventory. Pa nije, imam još malo da sam. Si siguran? Ništa ne kupim, jebate se, sam pobacao! Znači, Rajo, Balkan i hvala ti puno još jedan. Čo je zombije? Ne, stani! Stani. Čime ja smijem da kopam gold? Čime smiješ da kopaš gold? Fuck. Ne, moraš s ironom. Pa ja mislim. Jebi ga, onda je do toga. Pa do toga je. Zaboravio sam skroz. Hej, creeper! Oooo! Pa vadite me ljudi, pomažite mi! Pa zašto puče, jebem te? Jebote, si živ. Da, Enderman, neću da te gledam.
tu je, ali nisam ga ni pogledao, tako da ne bi trebao ništa. Pogledao sam ga u noge, ono. Sam se usro, jebeni zombi, mrtvi. Srce mi je stalo. Evo, Grizba, kaže Subavu se kod tebe, molim te pozdravim Grizbu. Eto, pozdrav za Grizbu. Voila. Ovo je bilo kroz podrig. Mi ćemo, nemam pojma dok neće trajiti. Iskreno vidjet ćemo, nećemo sad što preteramo. Da padnemo u nesvest, ali ovaj, vidjet ćemo. Pa da. Jo. Ja ne štitim nekada ti da idem u tebi. Pošto sam uvijek sve. 10. E, ti si ispod mene. Ispod? Tačno ispod mene. Okej, čekaj sam. Evo, je ovo tvoj grafik table? Moguće. Da. E, pa moraš ispeći iron. Jao, zaboravio sam. A to treba furnace, a za to treba... Cobblestone. 8 cobblestone. Pa daj, brate, pa šta je ovo? E, zato mi je komplikovan majče. Jao, što mrzim ovaj zvuk od Endermana. I treba da ubacim... Jedan ugalj. Jedan ugalj, okej. To je to. Evo ga. Peče. Peče se, peče se, peče se, peče se. Dobre. Zdravim. Dobro. Da, moram paziti da mi upadne u lavu, to ste u pravu. Ali, mislim da se neće se to ne desiti. Kako se to desilo, ali je upalo do mene. Ček. Dakle, sam ja došao, to je bolje pitanje sad. Odavde ne. Pa ne, samo ih pojedi ovako. Ne, neće, mislim, ovo kao najedeš se, ali ne znam kako ti objasnim, skinut će ti malo kao hrane ovako, ali šta, svejedno, ako se najedeš, dobiješ health nazad, što ima veze. Bolje ti to odmah sada, zato što sa 3 srca, ako te nešto napadne, možeš umreti. Šta ste se raspisali, polako, čekaj. Ovoj brati sa kojim igraš se ništa ne čuje, kako se ništa ne čuje, mislim, ja ga mogu pojačati kod sebe, a onda će im, on meni ovako biti preglasan. Pa u stream lapsu bude, u stream lapsu pojačaj, znaš, u stream lapsu imaš onaj za... E da, vidiš, na to sam, to jest ja u OBS-u ovom običnom. Da, dobro u OBS-u, to je to. To je... desktop audio, jel šta? Desktop audio, tu ćeš... Da, evo sad sam ga.
Ne, fuck, ne, sad vidi da će ljudi ući u server. Fora je što kontent će server postati jako očena kuj, zato što ovo je samo na 1 GB. Treba puno toga te poklopi. Znate, ja sam sad ovo pojeo, ovaj rotten flash i podrigujem neke mehure. Pošto si ti ekspert za te podrige, je li to dobro kad podriguješ celo mehure? Pa i ne baš, ali dobro. Čujem neko sranje. Ok, imam mač. Imamo ovaj iron bre. Ne znam odakle sam došao i... Stvarno ne znam. Čujem ga kako podriguje, brate. Klošarski zombi. Sada ne vidim. E, ovako. Ovamo. Ajde, dalje. Ovako. A sad imamo iron. I to je to! E, znaš kako ću ja? Slušaj. Stani samo u mesto. Ti znaš one koordinate da koristiš? Ne znam koordinate da koristim, ali nešto drugo pokušam. Mislim, znam i koordinate, ali ono... Ne baš toliko dobro. Dobro, evo tu sam bukvalno pomeram se samo 2-3 kocke naprijed nazad u udaranje, ali ne mrdam, mislim tu sam. Jel moram baš 100% u mesu da ne mrdam, da ne diram ništa? Ne, dobro, dobro. Ček, sad se daš ovo. Baš sad nađem iron, ne mogu da verujem. Evo ja sam daš. Koliko je brži ovaj iron, ovaj pickaxe. Jao ne. Jao ne. A što je fora, bukvalo sam video to svojim očima. Ja onako taman si išao dole i samo vidim, puf, upadaš onako. Brate, i šta sada radim sa životom? Ej, ali napolju mrak. Napolju pada kiša, nije mrak. Ali, da, pada kiša. Oh, fuck. Ne znam, ja ću sad uskoro krenuti i onda da izlazim iz rudnika. Da, ja bih trebao, brate, da pronađem kako se zove te moje iteme. A gledaj, fore, ne, fore što... Zato što si upao u lavu, tvoje iteme više da ima, ono. Nema ih, jebote se, ja sam izgubio. Eh, the good old Minecraft. Pa je li ovo moguće? Bacuj me negdje u tri lepe. Bacuj te na spawn point, ja mislim. Pa ja mislim, ali sad da se setim kako smo mi stigli do ovog dela. Kaže, kako da se teleportuje? Pa nemaš da se teleportuje, razumiješ kad sam ja ovo stavio ovako. E, znaš što je fura? Fura je što je... Ova pećina je nešto pod okeanom, bukvalno. Ja bukvalno mogu da izronim samo iz ovoga. Mislim da ću to i da uradim. Bukvalno je pećina u svojom.
recimo koordinate svoje podređe, pa reći mu kad izađem, jel on me i kaže svoje pa ja dođem. Pa da, tako najbolje. Sad ne znam koliko ti razumiješ koordinate. Pa ne razumijem se, ali ostat ćemo se. Ukucaš u konzoli, op i moj dik. Aj, ne znam, možda probam to, ali ono, mislim da sam trebao nešto podesim prije cheats on šta već. A misliš da to je cheat da može da ne, aha. Pa ne znam da li je cheat, ali ne znam, nemam pojme, iskreno. Možda i može, samo ovako. Pa dobro, probat ću. Ok, pučem jedan i pickaxe. Au je, pote, ja sam glupo, brate, pao. Da, nema se, dešava se. Dešava se. Ništa, ajde, ja ću malo kupi mojih resursa, pa ti kad izađeš, onda ćemo nešto smisliti. Op, doni brvo. Dobro. Server, doni brvo, je server operator. I šta sad? To mi daje opciju telepost. I kako sad ja da se teleportujem? Čekaj. Brate, bar da je me ubio neki creeper ili tako nešto pa da mi ne bude žal. A jebi ga. Mislim, sad to ti moraš napisati. Trebaš da napiš valjda TP, pa onda... Da, kaže ovako. A kako sad to na konzola ovdje? Ne znam. Kucaj u chat. Nice. Ej, tu smo! Yes. Dobro je, ali brate, ja sam ušao ovdje, a nemam nikakvog alata, nisam sigurno kako je to palo. Čekaj. Daj mi bar nešto. Ajde ovako, daću ti ovo. Dobra. Bacaj ono sve što ti ne treba. Malo ovoga. Može. I možda malo ovoga, ne znam. Okej, malo stavljena. Ovako. Koliko ti ovo treba, ne znam. Šta je još moglo? Čujem, eno ga. Evo ga, evo ga, buraz. Dobro, ja ću. Dobro. Okej, okay, ja ću to vrijeme da evo, napravim ovaj traffic table i to sve kako već.
E, pa nemaj crafting table, imaš tamo nazad. Pa pukom je tu, ovdje, samo ček, pazi, pusti mene prvo, čujem zombije, pa, ajde. A čujem ga, da, to. Dobro, ajde ti samo. Crafting table, da kreiram malo što pića. Podrežel može poz za Ćurčica i Stančića, ajde, poz. Ne upolo, čitam to prezime ime, šta već. Jesi se naviko, brate, te ljudi zovu Podrig? Pa, s obzirom je bukvalno svi zovu Podrig, da. Jel da? Da. A od kad je to? Od kad su te tako zovu? Pa, već ono, dugo, ne znam sad baš koliko, ali... Pa ima par godina. A dobro, nije par godina, pa ne radim ja ovo par godina, radim dve godine. Biće se, možda si imao taj nadimak pre nego što si ono počeo. A nije, tad si imao pejčara i tako to nešto. Podrig krenula ono kad sam postao Podrig. Kad sam postao Podrig, logično. Ti kopaj tu, ja ću sa strane. Neće puno da kopam, ali ono, ne znam, hoće nađi makar još nešto, daj makar još nekog irona. Mislim, trenutno imam irona da napravim armor, što ima da bi bilo pametnije da uradim, pre nego što nađe neke mobove. Ako si ja isto mislio kad sam pravio prvi put meetup u Rumi, ono niko neće dobiti, zapravo je došao bi ono 10 ljudi. Ujebote, a dobro, ja ti se nije ono... Pa da, opet ono kao... Mislim koliko im tebi streamovi, ne idu loše, evo ga, skeleton! Nije loše, ali ti si po nekim standardima... Ti mi Instagram imaš oko 4 followera, tako? Imam 5000 followera skoro. 4850, ali generalno stagniram, ne rastem uopšte, znači. Al to ti se zove, brate, kad imaš toliko, ti si mikroinfluencer sa 5000. Pa ono, da. Ne, pa to je 100%, mislim. Sam bio u agenciji kad sam radio, to ti je, brate, mikroinfluencer sa 5000. Ej, je li ovo crveno mogu s ironom da skidam? Da, crveno može s ironom. Teško, Rex, buraz, teško, ali vidjet ćemo. Ne verujem u tu brojku. Ok, ako je to mikro, šta je onda kao influencer, ono, recimo, u followerima? Pa ja mislim da to se računa, recimo, na 10. Znači, tad si vićamo kao odme influencer. 10.000. Pa to zapravo nije neka sad razlika velika kad pogledaš. Pa kako nije duplo? Pa dobro duplo, ali kao... Šta znam. Pa na 10.000 to već ide. Obično to, mislim, ne znam da li ima neko se zaglavi na 10.000, mislim to obično onda nastavi dalje da rasti.
taj koji ima 10.000, taj ne onda kida s Instagrama, taj nastavlja da redovno kači, redovno smišlja kontent i onda raste, izbacuje ga na Explore page. A da, taj Explore page, ne znam, ja mislim da tamo nikad nisam bio. A sad zavisi, jel imaš ovako, ako imaš neki možda koji ti je neuobičajeno, ovaj, posto doneo više lajkova, tako da je vrlo moguće. Pa znaš šta, imao sam jedino, ne znam, tipa slike su mi imale dosta lajkove kad sam izbacivao. Trebamo da brati da nastaviš tim. Znaš ono, ima ona fora, to je kao meme, ali kao ono slike koje čuješ, znaš. Da. E recimo ti brate napraviš, razumeš, izraz neku fat, stolica i onda ljudi ne moraju da vide video, ali mogu da čuju se. E, mislim da ćemo moći zapravo da imamo u Nether veoma uskoro. Ajde, ako stignemo do Nether... Našao sam ovaj, kako se zove... Obsidian. A to ti je potrebno za Nether. Ja se tu nešto pećem, pokušavam da nađem nešto dobro, a uglavnom nalazim sam uglja i uglja i uglja i... Ne znam više šta će mi uglja. Jebi ga, valja koji stek uglja. 5, 6, 7. Da li je stigao? Sad ću ti kažem. Tup, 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 tup. I nije stigao Dušan. Još nije. Evo, sad sam pogledao. Jebem li ga, valja... Moguće, još dijamante. Kažem, ja sam našao još dijamanta. Lote, gde ti to sve nalaziš, ja samo uglje nalazim. E, jebi ga, to je kad malo zađeš u pećinu i... Opet si negde duboko. Pa nek šta. No, jebo. Sad ću opet se teleporter do tebe, ja. Možete naći zamak u nedelju. Ja mislim da ću ja da poginem u nedelju, po priču sam siguran. Pa, mislim da, možeš naći zamak u Netheru. Mislim, uglavnom i nađeš zamak u Netheru, to je... Zašto se uglavnom ide u Nether, da bi išao u taj zamak. I šta ima u zamku? Pa, svašta, ono, od spawnera, blazova do... Ovih, kak se zove... Sad zastavi mozak. Do chestova, ono, u chestima možeš tamo naći baš dobre stvari. Šta je ovo, dva dijamanta, a dobro. Znači, igrica koja će kaže da je zapravo suština od sve najbolji ići u paka. Yes. Ono, crveno se zove redstone, hvala puno na informaciji. A dobro, realno, mislim da je bolje da se zove ono crveno. Pa ono crveno mi će jednostavnije je, brate. Tururatantum. Evo ga. Šta sve možete napravi od onog crvenog, odnosno od redstone? Pa redstone se uglavnom koristi za neke mašine i bukvalno sam umro u sebi. E sad sam ja našao ono crveno. Sutra, sutra, jekal u 9. Ako mi pošalju kod, ovo neće poslije. Znate, imam neki kamen koji je, znači ovo je kamen koji je kao, kaže to ne možeš uništiti. Kakav je to kamen koji ne možeš uništiti? Bedrock. To je kad stigao do bukvalno kraja mape, ono. Jebote, ja stignem tu i ja ne nađem dijamante, ti nađem. A dobro, znaš kako, zato što sam ja više tu po pećinama. Zato što si pećinski čovjek. Jebi ga. Boz magna! Pećinac. Bedrock, kada kažu bedrock, meni je to ono i Simpsonovi. Flintstonovi. Tako, oni su živjeli u gradu koji se zove bedrock. Valjda.
sad iskreno sam zaboravio. Freddy Party. Kud sam ja otišao, jebote. Ja sam otišao čija. I da ću ja do tebe da se TP-am, ono. Slobodno. Zato što kod mene ćeš doći skroz dole, ali imaju stepenice koje vode tačno tamo gde nam je ovaj crafting table i onaj... Da. Znaš, sam i Irona sad, tako da, nice. Da, skupljam to crveno, pa ćemo da vidim. Mislim, to crveno je samo bukvalno za mašine i ništa drugo. Čisto ako uđemo u Nether i izađemo odmah. Da, bukvalno samo da uđemo u Nether, da vidimo i da izađemo i to je to. Hoćete ubiti zmaja, ali ćemo ga sigurno vratiti. Jednog dana. Zbog Čeda Jovanović što ga ubio, razumiješ. E, vidim ti nickname zapravo. Znači kao da smo tu negde na istom nivou? Da, da. Čekaj. Da. Dule, ovo da, za teleport... Misneš T za 4, ili tako? Na T je 4. Sve se vidi, grizbo sam nemo. O jebote, kuče. Sad će meni pickaxe ovde. E, gold. De? Kod mene. Refreshao sam ga ja pre ne znam ja koliko tačno, ali mislim ima još. Dobro, sad sam malo zašao, čekaj. Htio sam da sam gol da brate ti ili da, da ja tu isto... Ja sam ga iskopao. Bedrock dolazi, jebote bedrock. I na kraju treba da mi iskuči neki creeper ili tako nešto i da odem. Šta je ovo, druže moj? Stigne poruka kada moram da refreshujem. Hvala. Da vidim. Brate, aj mi malo izđemo, ja? A ček još malo samo, mislim se naš opet... A ja znam da to je to tvoj životni poziv, ali rudarimo ga već sad vremena, brat. Jel, našao se sad neko zanimljivo još mesto. Pa, aj ček, moram sve jedno da iskopam ono za... Ovaj, kako se... Našao se zanimljivo, eto, ček. Znači, pe. Prvo... Evo me. E, ovde napred. Dobro. Mislim da ovde nešto može biti. Svašta. Imaš tu iron, tako da, eto ti iskopaj to. Čekaj šta, kao je... Ok, ovde sigurno ima nešto. Čujem zombije. A, evo ga zombi. Hello. It's me. Je crvena. To me nešto oće ovo crveno, brate. Ode zombi. Čekaj. Vama je voda. Ko vodi dalje? Stigao sam do vode.
Da, i popneš se uz vodu. Ko vodi u još dublju pećinu. What the fuck? What the fuck? Ja rekao sam da je ovo zanimljivo mesto. Evo sad čekaj, lapis lazuli. Čim može vidjeti dijamantski? Ej, da to mora s dijamantskim, a tako to neće. Ne, ne, ne mora s dijamantskim. Ovo zapravo može i sa stone, ja mislim, lapis lazuli. Šta je to, je to dijamant? Ne, šta je ovo tu? Lapis lazuli, to ti je stvar koja se koristi za enchantovanje. Ti si baš to dijamant? Eh, ja sam Minecraft od 5. razreda krenuo da igram. Od 5. razreda i evo ga zombi. Umri. Umre. Dobro, ovdje ima još stvari. Tu još dosta stvari, samo ću da istražim prvo. Ako dođem baš u dubinu. Jebote, usrah se. Jebeni slijepi miš. Idemo u Nether, moraš... Da, ja sam ga već napravio. I ono, realno, koliko ima iron ovdje okolo, mogo bi ga i ti napraviti. Hoću, hoću, evo, tako ću još malo. A te naš, koliko sam ga imao pre nego što sam poginao? Jedno stack, a. A, bila je baš dosta. Ja sad imam stack. Dobro, evo ugri. Ja, treba se vratiti. One peći tamo. E, zapravo peć mogu od kamene, jel tako? Da, to ono, kao 8 kamene i to je to. Da. To sam neću naćati. Što je ovo dosta poruka odjednom. Liko 30 godina igra ovu igricu. Nemam 30 godina, what the fuck. Ima, ja imam. A, dobro ti imaš, pa dobro šta? Zapravo nemam još, imam 15. decembra, može da mi čestita rođendan. Govorite uskoro. Mislim, dobro, ja realno isto izgledam kod jedan 30 godina, uvijek mislim na mene kao... A dobro, sad se kao malo obrio, nisam još full. I dobro, neću ni full, ali ću kao da sredim bradu. Kad imam baš full zapuštenu bradu i sve to izgledam kod jedan 30, bukvalno. Nekad ti je to dobro, nekad nije. Naprimjer, dobro ti je bilo kad si bio malo, eto mogu si ideš u kladionik, jel da, te ne smaraju. Ha, dobro, mada nisam nešto ni ulazio kad sam bio malo, ali sam zato kupio alkohol. Tako da, to je bilo dobro. Bilo je drugih prednosti. Uvijek ima neka prednost. I nikad me nisu smarali za lično. Dobro, nekad jesu, ali uglavnom nisu. Ništa ovdje još, još zlata. Evo ga, ja pečem ovo sranje i to je to. A uko to stream? Gle, možda ga pečeš tamo gore bolje, zato što dok ga ti ispečeš, veruj mi, potreće. Evo ga, znači što, tu je sve, nabedim se pečem. A, onda okej. Okay. Da je već napravio dva i cepam, sad ću to brzo zanijeti. Sad fore je što ovo i dalje vodi negde. Ovo može još gore da ide. Znate, nemoj više ići u dubinu te pećine. Nećemo nikad izaći napolje. A još malo. Čeče, pola dva. Dok ćemo, mi ćemo do dva. Pa šta zna, mislim, ono. Čekaj, aj ovako, znači. Aj kao prvo, znači moram da idu kurac. Iskopam onaj obsidijan, znači neću još nijem nigde dok ne iskopam obsidijan. Prvo moram da nađem gdje je bio. E, i onda, znači prvo to je glavno, da možemo da napravimo nether portal i da uđemo čisto. To. Pa onda sve ostalo ide. Evo ga, peče se. Evo ga obsidijan. Sad zaboravio sam koliko tačno ide obsidijanca.
zna neko koliko treba toga za neko. Nek piše u chatu, zato što inače se jako sporo kopa. Fuck! Ej! Ništa se nije čulo. Da ja mogu, da, iskopao se obsidijan ti upao mi u lavu. Kako ono biše travi marmo? Kako da rasporedim? Dobre, nije upao u lavu, jes. Kako pravi marmo, zaboravio sam. Armor, helmet ti ono kao, one gornje tri, jeli, ispuniš i sa lijeve i sa desne strane po jedno. Okej, to mi je helmet. Onda chest plate ti je da popuniš sve osim one gornje u sredini. Da. Leggings ti je ono, samo okolo. I boots ti ono kao 4, znači sa lijeve strane ne počneš skroz od gore, nek preskočiš jedno i sa desne ista. Samo desni klik, moraš da ga držiš u ruci i desni klik. Stavio sam, bravo. Hvala. On napisao neku u chatu tvom. Deset za jedan portal. Znaš kako, 12 će ja. Sorry? Pa, 12 za svaki slučaj. Okay, e, skopat ću ih malo više, zato što znaju će nam trebati, ja mislim, izreš nešto. Jebi ga, rudnik, life. Koliko je jedan? 8 tek. Kakav još se armor mogu da imam? Ne! Čekaj, to uđem ovdje, pa uđem knjigu. Knjiga, buraz? Aha, evo. Cipele, brate. Cipele. To mi treba... leather, to mi treba koža. Jao, to sam, imam sam, a ne. Nemam. Ove imam, iron. Šta će ti koža? Aha, 4 komada. Ništa, vidim, iron boots, mogu da napravim iron boots. I to je to, šta još tu imam, nemam. Iron pants, leggings, aha. Pa sve trebaš to da napraviš, ono je full armor. Da. Da, znači, boots je, su dve, a... Aj. A, kopanja. Kopanje obsidijana je najgore, bukvalno. To je kao da kopaš kamen s rukom. Okej, stavio sam i to. Ma, super je Minecraft, brate, samo treba puno stvari da znaš. U smislu da... Oko to kraftovanje, oko svega, baš da si kupićen da bi mogao da... Znaš šta, imaš i aplikacija ti, to bukvalno sam ja tako krenuo u petom razredu s tim aplikacijama. Ja tad nisam mogao da igram kući i onda, pošto sam bio toliko navučen na Minecraft, skidao sam aplikaciju na telefonu, čiste gledam kraftovanje. Bukvalno sam znao da kraftujem bilo šta ono, iz glave. Da sam toliko učio u školi, vratno je prošao 5-0, ono. Koliko sam o Minecraftu znao. Nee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 
10? Kad 12? 12. 12, tako. Jo, majko. Znači, imam kapu, imam chest, imam noge, imam pantalone, šta još možda mi fali od armora? Postoje neke rukavice, tako nešto?
Imaš 4 komada armora, ili tako? Daje ti 7,5 armora. Da, to je to onda. Pa... Ono ne moraš još, zato što samo... Bukom okopam ovu gurnu. A da, ali gledaj, fore što se okopa samo sa dijamantskim pickaxom. Ide tako sporo, ono. Please, iskopaj. Udaram ga jednom 30 sekundi sigurno, ajde ono, iskopaj se, please. Ali ima neko mora dovoljno da se to jače za ti to ide brže. Ne znam. Možda... High level, onda... Pa kad bi nabuđio pickaxe, možda bi išlo brže. Znaš koja je fura da ne upadneš? Da držiš... Da ne, nego da držiš shift kad ideš i kad misliš da je lava tu negdje, kad je čuješ. Dobro. Šta onda? Šta se onda desi? Pa kad držiš shift i kad ideš, ne da ti da prijeđeš sljedeći blok. Ono. Sad kako ti objasni, znači... Skapiram, probao sam i jasno. Ali gledaj, je fura što sam ja... Evo, sad ješ odavde i kao, a pa kad dole kopaš to jebi ga isto držiš, jer sad, evo, na primjer, ja stojim ovde i hoću vam, čekaj, nije loša demonstracija, znači ovako i samo kao. Aha, i onda opet ne možeš da to kapiram, dobro je, nije loša. Ali moraš držati šive, znači ovom propraćeš. Razumem. Dobro, imam 26 obsidijenta. Kada mi ješ dva? Creeper je u chatu. Nice. Hi Creeper, please do not explode. O, došao mi onaj tvoj poljski lik. Došao poljski lik. Hello from Poland, what is this language because it is a bit similar to the Polish. It is Serbian language. Ajde 30 da ga zaokružim. Kaže, ukašem Popović, gdje si podriže, tu sam. Gdje si bio? Tu sam. Srećno grizbo! Čuo sam to pucanje. Dobro. E, 30 imam. Što se mene tiče, možemo ići. Jel moguće? Moguće. Ajmo. Čekaj, gdje si ti sad? E, tu si, jedi. Sad... Čekaj, pojedem ovo. E. Čekaj sad. Kuda tačno? Pa to ti kažem, ovo je sada katastrofa. Da li su mi zatvoje... E, čekaj, vamo vidim nešto. Torčevi. E. Gde si ti sada otišao? Gledaj, okreni sam, vidiš nickname? Kako ti meni ne vidiš nickname, ja taj vidim. Ali vidim, brate, minimalno,
prošao si. E. Da, ovdje ima nešto, nema, jesi ti ovdje ostavio? Ostavio si ovdje 5 Tyrona. Jel da? Ili sam ja ostavio, nema veze uglavnom. Aj pokupit ću, jedno ćemo učestaviti kad tad. Dobro, ajde, ovo neće realno se ne skupljati, jedino bi uzeo. Ja sam sad uzeo sa Furnes, uuu, nema veze, ajmo pokaj. Aj, uzmi onda i ovaj Furnes. E, dobro, čekaj, sad samo da im, ovdje ima nešto nigdje, sam ungalj, ugalj, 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 ne mogu više ugalj da kopam. Dobro, znači mislim da sam ovdje nešto išao. Ideš, ideš. Dobro, e sad gledaj, šta ja kontant uradimo? Da, jednostavno idemo sad vidište ovo okean, da mi izađemo gore. E sad vidim. Treba kopam? Jebote, nestao mi jedu sad. Gdje si nestao, brate? Eš. A, gore! A da, evo nije skroz gore. Ajmo, gotovo, ja sam umro. Zajedno si. Kako si umro, brate? Nisam. Nisam. Zapravo tu sam, gdje si ti. Dobro, sad nisam očekio da će ovdje doći, ali sad se ovo mora istražiti, jebi ga. Ima malo irona, čekaj. Ima i ovdje irona, ti to pokupi, ja ću tamo na brzaka još. Ja sam mislio ovo je okean, zato što realno da si vidio koliko je vode bilo. Da, da izađemo jedna kada se popnemo skroz gore, kapiram. Ja sam mislio da sam zaglavio kraj. Dalje ne bi išao, čujemo ovdje mobove okolo. Gdje si sad, gdje si sad? Bukvalno iza tebe. Vidim. Stojiš na aerodromu. Ej, na kom smo bloku? Mi smo sad na bloku 42, koji je ne znam koliko od površine zemlje. Ali bolje je da mi nađemo put kad već ono sad jevi ga, očekio sam da je ovo put do gore pa onda izađemo. Select expire in 10 minutes, čekaj. Display capture. Dobro, display capture mi još nije uključen, tako da je nice. Samo da ga renewujem. I nazad. Ok, uglavnom, sad samo ovdje i shift idemo. Gdje je što jebati? Pa, nazad, znaš, odakle smo i došli. Jebati, dobro. Ej, pa otiš si dole jebate. Gore, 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 nazad, nazad, nazad. Ne vidim, ne vidim. Tu, gore, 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 vidi, tu sam. Ne vidim! Kako ne vidiš, ne umrećeš, dole, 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 ne! Čekaj! Izađi gore. A fuck! Haha! Haha, daj! Zašto je ovo dobro? E, aj teleportuj samo do mene ono. Ne, nego ti se teleportuj do mene i napolju si. A da, stvari. Pa moje stvari su izgubljene u vodi. Nisu u vodi izgubljene, putaju. Ajde, ću odlazi. Čekaj, fuck. Dobro, nisam vada uzem ništa od stvari. Nemo veze, da si uzem šta. Samo sam pokupio experience. Evo mi, kod tebe sam, iza tebe. Iza mene, dobro. Da. Gledaj. Bukvalno ideš samo sad odavde, samo gore. Samo gore, odavde gde sam ja. Dobro. Gledaj. Ček, ček, moram da izađem. Da ću ti pokazati opet.
E sad, prati me i moro slušaj. Prati te i slušaj. Ovako i gledaj ka gore samo. Skroz ka gore. Gledaj ka gore. I idi gore, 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 gore. Ali da se pogledaj što nešto neće da mi ide. A pa nisi... Fuck! To sam ti ja udarim. Pa zato što nisi ušao, moraš da uđeš, razumeš, baš ovako u vodu. Dobro. E. E sam ušao sad. Da, i nastaje, e, gore, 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 gore. Na shift, ne ide li na shift? Na space, ja, ode ti opet. Ode ja opet. A ne znam kako ti objasnim, ali. Pa ne mogu da se čo... Ali sad sam, evo, ja sam, izašao sam, živ sam. Ali ubija me neki skeleton izgleda! Baca strele na mene! Fuck! Gde si ti izašao to kad te skeleton ubio? Ubio? Ček, šta? Stigu sam do tebe. Gde je? Ne znam, ali vidiš da baca. Jebe, sad ću ga ubiti. Ajde. Mamu ti tvoju. Imam jednu ribu. Ubio sam ga. E, vidiš stvari? Aha, samo da te pitam šta si uradio, kako si refrešovao server, jesi refrešovao stranicu ili si kliknuo ono dugmence za refresh? Ima dugmence, sad gledaj, stvari si ti bukvalno... Evo, sad ishopaš ti ovaj blok, evo vidiš, tu si ti stvari. Samo uzmi, i tamo si ti stvari isto. Čekaj, aha. Odlično, iđe, pote, pa pokupi se skoro sve. Pa da, skoro sve sam da se pokupio. Ja mislim da ti nisam, pa da, nemam ništa drugo. Većina je tu. E dobro, sad gledaj, prati me, da ne zalutaš opet, znači dođi ovde gde sam i ja. Hoću samo jedan sekund. Ili da se teleportuješ jednostavno. Mislim da je to bezbednije i lakše. Ako se izgubim, teleportuješ. Nemoj, bolje si ti odmah teleporti da se ne bi opet desilo ono. Evo, ja sam sada izašao, tako da možeš se teleportovati. Dobro. A tu je negde, levo, desno, ne znam, neće kopam, tako da... Uuuu, friend! Jebi ga, nemu jedin jedno i pa sam se rao, ne smijem. Dobro, znači sad smo ovde, tamo smo išli. Sad treba naći, brate, put do gore. Ček, ja mislim da je negde... Da li je? Ne, nije sigurno ovde. Ja sam morao te flash. Da li ovde može biti? Moguće da je tu, brate. Ne, nije tu. Nije tu sigurno, tu sam kopao, tu sam bacao one golde u vodu slučaju. Da, miš u lavu. E, mislim, da, skonto sam sada. Stani. Ovde gore uglavnom. Izgleda. Tu gore. Evo ti ovako. Imam ja ovih, imam, ne moraš. Evo me, penjem se. A sad moram i ovo, kad već je naišlo. Aaaa! E, gold iz irona. A nemam pickaxe. E, vidiš to, to se mi možda slučajno uzem, ali ne bitno. Samo ti skupljaj. Idemo. Da, definitivno smo bili ovde, dobar je put. Sad, sa koje strane, to moram još da vidim, ovo, možda. Ne. What? Kako se tu? Ajde vamo, mislim da je vamo, vidi, ovde je najviše torča postavljena. A, realno, tu je najviše torča. Ali tu je kraj.
Dobro, ali išao sam tamo i vamo, znači onda mora biti ovamo. Nema te drugde, ne znam. Znači, ovde mora. What? I ovde je kraj. Kako i zašto? Pa da iskopam možda, to gore. Ovdje je svuda kraja, jebi ga, jama, jako su puno ostavljaš. E, čekaj, evo, ja mislim da je ovo, mislim da je zapravo ovdje, duđe. Dolazim. What, samo se teleportuo. Kad sam čitao. Pa zato što ima zemlje, sad nešto mi ne izgleda, možda baš kao ono, ali... A opet zemlje je tu. I pesak, i fucking voda. Voda. Dobro, izlazim. Šung! Napolje mrak. I ovdje zombi, da. Da, napolje mrak. Oh shit, oh shit. Nije dobro, idem na vrh. Fuck, creeper. Creeper, a ja tri srca. Pukni, pukni, govedo. Tako je. To, dobro je. Zombi. Dobro, tu sam mogu ja. E, uop. Dario mi je klošar, skine mi srce. Ne, oni mogu da umru ili ne mogu. Čekaj, znaš što je fora, ako nis baš dugo igrao, Minecraft sad ima attack speed. Moraš određenim attack speedom da udaraš da bi dilo pravi damage, ono. Znači... Ja dva srca, ono... Fuck, Endermana sam vidio. Kako si ga vidio u mraku, ja belu mačku ne vidim. Pazi, tamo je, tamo je. Kuda ideš, tu i zombi. S lopatom te juri. Ne! Gotovo. Mićemo gotovo. Gotovo, gotovo. Gotovo, gotovo. Polostaca, gotovo. Ne, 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 gotovo je. Ne veze, moram ovde negde. Ne, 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 gotovo. Ovo je što sam bukvalno video to. Ali poginuo sam na dobro mesto. Odlično, jesi video to? Da. Bravo, zato što onda znam gde su mi stvari. Gledao sam samo da poginem na dobro mesto. What the fuck? E, jel bi mogo možda izaći iz servera na sekund po opet ući? Da bi ja prespavao. Ajde. Kako ti sad uradim? Umro sam opet, brac. Respawn. Kako samo da izađem? Disconnect, a? Da, da. Mislim da će mi sve sačuvati, valjda. Oće, oće. Ok, disconnect. Dobro, ja spavam. Ajde. Ajde. E, ajde, možeš ući. Kruca, dan je. Idem da te nađem. Čekaj. Mrtvi skeleton. Ovo mi je omiljena komanda, ovo teleport. Tu sam. Dobro, tamo su ti stvari. Vidiš, kod drveta. Čekaj, kako ovaj. Dobro, čekaj, prvo ja da se rešim nekih stvari. Vidim, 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 vidim. Stvar je pukla. Vidim, evo stvarčice. Sve je tu, sve je tu, mater, sve je tu. Dobro. A znaš šta je sad? Mini piću napravili nismo. Mislio sam sad ubijem Endermana, ali pobegle. Šta, upravo je... Skeleton je samo nestao.
Eno ga. Sad ću te jebat. Oprobu oram ovog skeletona isto. Kamen zi bite. Ha! Je ovo spider? To je Enderman. Da li je otišao možda teleportovao se? Ma koga, brate, pojavit će se opet kad najmanje bude trebalo da se pojavi. A jebi ga, hteo se sad ubiti jednog. Ja krenem da ubijem moje prasiće, bit će žestoko. Što se toga tiče, treba nam hrane. Znači, da ubijam prasiće. Pa nemaj sve, ubi kojeg, ono. Ajde. Okej. Jedan. Ajde, jubre što je jako prase. Dobro, evo ubio sam dva od tri, mislim sve. Mislim, i ovdje imam pećina, jel? Evo dve krave, mogu jednu. Ajde! Tako je. To je to, vrati. Ajde, granit. Izbacim. Poče mi jure da su kritika. Ajde, vidjet ću. Ajde, prošli. A u šta riba vamo? Okej, ja nešto hrane imam. Imam i ja, samo trebam da ispražim. Da. Pećnicu ovde, mislim da nemamo. Ja, brate, imam dve. Ismail je došao. Ha? Ismail. Ismail? Ne znam koji Ismail obušuje. A to je neki igrač? Da. E, vamo je pećnica. Vratno neki lik što gleda stream. Ajmo... Imam četiri bowa, kako? Dobro, sad zaboravio sam kako se ovdje pravi upaljač. E, flint and steel. E, je li to ne? Ne, nije to, ne, lik s tvog streama, ne znam ko je Ismail. Moguće je da je to ovaj doktor što nam je rekao za ovaj server. Dobro, uglavnom, nether pravljenje. Ajde. One, two, three, four. Portal praviš, jel'a? Da, ček, sad trebam da se popnem uz nešto bi ga napravio. Cobblestone. Evo si drc. Ajde u nether. Pa gdje u nether je slud? Ismaili, ako gledaš stream, kada god ukucaš u chat, trgne mi igricu. Tako da... Nemoj! Jebate, ako ranam za slike. Opala! Jel to to? Da, samo što, čekaj. Okej. Are you ready? Na meni, jel tako, jeste? Okej,
hvala ti. I sada je zaštucala igrica. Ajmo. Nećemo neko ostaviti. Here we go. Here we go, fucking nether. Ujebote. What the fuck? Yes. Oj, vrti mi se u glavi, šta sad da radim paklu? Ček, polako. Gdje? Ne, goriš, čoveče, goriš! Znam da gorim. Pa kako da te ugasim? Duvaj! Ja sam se vratio nazad. Ne! Ovo, vrate, nije fair, zašto je odjednom lava krenula od gore? Ne znam, nešto ovdje cvili i ni malo nije prijatno. To je ghost, bolje ti izlazi iz toga. A ovo, brate. Ovo je smile, bukvalno, ono, greje noge. Nether ili ti ga pak? Ovdje je sve opasno. Ovdje je sve opasno. Gdje si ti, čovječe? Čekaj, pečem pile, evo ga. A ko pile, šta radiš? Morao sam se vratim nazad, ono da se nahilam i to. Bukvalno sam se na 3,5 srca. Pada neka lava, neka provalija. Aj kaži kad ulaziš pa da idemo. Evo ga, jel me vidiš, dođi tu. Yes. Dođi tu. Pa si vidio ovo. Nether izgleda malo drugačije nek što sam inače. A? What? Pigmeni izgledaju drugačije. Ne vidim pigmeni. Vidješ kako? Ono dole. Da, ko svinja. I ne znam šta je ono u lavi tamo, vidi. Pazi. Propo sam. Mislio sam sam propo to živo. Ovdje ima... Aj, eno ga zamak. Ajle! Nemoj sad. Ma, čuje on da te samo priče. Daj, ja naviko ne kucam, jebi ga, ono samo zabada, tk, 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 tk. To ćemo na neki sljedeći stream, ono kada se malo opremimo za to. Pa da, ja. Malo opremimo. A šta je ovo? Ne znam šta je to, ali ja ću to da uzmem. E, ček, našao sam nešto. Ovo netherite. Ne znam. Black wool ću da bacim. Ja nijem keks uopšte jebate. Onda kraftujemo ga. Wool nuggeti. Se Nether promenio od zadnjih puta kad sam bio u njemu. Podrig, jel se lajva Minecraft dok se ne pređe? Ne, jel bi to trajalo previše sati? Jesi to trajalo, znači, posebno kad imaš mene koji umire 3 puta od 20 minuta. Šta je ovo? Kao to je neka obična zemlja iz Nethera? Valjda, da, da. E, gledaj, fore, što ja sad nijem ni mjesta u ovom, kako se zove, u inventoriju. Fore, što ćemo mi opet tako da se izgubimo, a nećemo znati da se vratim. Pusmo. Jo, ne. Šta je? Cvili, bre. Cvili nešto. Cvili. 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 Gle, kad rekne, onda je loše. Pošto kad rekne, to znači da će baci vatrenu loptu na tebe. Jebote, kako
hoćeš da pokupiš ovo što je gore? Ne, to je smile, to je smile, to nisi ti njema, ti si. Zajmo se. Je li to to? Da, ovo je neka. Ovo je... Check your recipe book. Šta sam pokupio, brate? Pokupio sam nether quartz. Nether quartz. What the fuck is nether quartz? Mjung. Cvili, a? Ne, nego sam skino jednog skeletona. Opala! Opala, još nešto sam pokupio. Soul soil. Zemlja. A vrate, kakvi su ovo zvukovi u nederu. Bukoni je realno. Prvo će pokušamo tamo glavište da povodim. Dobro, još malo povodio. Opa! Ću dođem do tebe, ovaj... Znaš možda čemu služi ovaj kvarc? Pa, otprilike ničem osim da bude lep. Jebi ga, ja to kopam. Nešto neće. What the fuck? Šta? Milimetar do pogibije. Milimetar do pogibije. Ne mrdaj. A jesi ti bolje vrati vamo. TP, stani. Stigao sam do tebe. Znači, propao sam u provaliju. Jedva helta imam. Jedi, brzo jedi. Zemlja duše, može i tako, može i tako. Jebote. Ovo je brzo. Ovo je bilo za malo. Yes. Čime ti to kopaš? Kopam s piletom. S piletom? A zato što, ovo ne bi treba kopam s pickaxom, zato što je ovo za lopatu i onda će pickax brže se istroši. A, vidiš, je, vi ga ja kopam s pickaxom, ali sa stone pickaxom tako. Nije nekak ne od... Brate. Imaš ti neki, neko ideju da mi ovde nešto uradimo, ili možda i da ovde ja mislim da bi ovdje trebali i dendamo, zato što ono kao, realno igramo već solidno i sad ovdje za nedelj nam je potrebno i strele i svašta nešto i dosta hrane koje ne imamo i jebi ga. Ajde samo da se vratimo tamo na naš onaj prvi. Da ne ostanem u nedelju, brate, pa me spawnuje da me odmah nešto ubije. Da, da, znam. Ajde idemo vamo. Ovamo ima duha, nema duha. Propo si čoveče, dobro. Idu kurac. O, i smile ode pravo na ove tamo. Ali vid, vid ovo vrate, znači koja fora, znači pola ovog. Ej, smile try to swim in lava, jebi ga. Uglavnom moraš ovako tačno u polovinu dulje da te ne zahvati vatra. Stoio sam. I napolje je noć. Kada padne noć? I kiša. ništa brate, ajde nekako da... Cobblestone. Klasična odbrana od... Od noći. Okej, gdje ti ode brate? Čekaj, negdje sam ostavio krevet. Aaa. Al gdje? Haha. Nema veze. A vidiš zapravo ovdje pored portala je svjetlo. Dosta je cool. To je. U tu koju ja napravio terasu. Bukvalno terasu. Evo je. To je to. To ti kažem. Šta će nama kuće? Evo je.
čekaj. E, uđi u portal. Legenda. Čekaj, on ušao u portal. I moguće, evo te da uđu u portal, a? Stani. Da, izgleda da jeste. Jebot. I vidim da je Rotten Flash ispod, ono. Ha, onda je riknuo. Pa da. Ušao u portal, isprvila glava i riknuo, ono. Evo tamo oni skeletoni i to. Evo ga Ismail, gleda, tužnim pogledom. Ćao Ismailu. Evo ga i Enderman. Vidio sam u oko, ono, bukvalno. Ajmo tu, brate, da finiširam, a? Da. I ništa, ljudi, to je bio kraj Minecraft preživljavanje streama. Nastavak se očekuje jednog dana, uskoro, nadam se. I ništa, hvala svima koji su gledali. I to je to. Hvala puno svima na jednom i na drugom kanalu. Vidite, naravno, nastavak uskoro. Ej, 50 lajkova, je. Eto, burad, još si me prestigao, ja sam 47. Au, čoveč. Comebackuo sam se. Comebackuo sam se. Dobro je. Ništa, evo ja hoću, kako se zove, jel, ja hoću nešto da smaram samo moje još jednom, pa neću da smaram tvoje, brate. Dobro, ja ću, evo.